Kredit od Evropske banke za unapređenje vodnih sistema grada Subotice se polako bliži kraju. Ova je zadnja faza tog evropskog zajma, a to je izgradnja postrojenja za tretman pijaće vode. Vrednost investicije, ove investicije je 5,5 miliona evra. Ugovor je potpisan 2017. oktobra mesecu i rok trajanja za projektovanje i izvođenje je 2 godine. To znači da projekat treba da se završi u oktobru mesecu 2019. godine. Ali, pošto se radi o najvažnijem prehrambenom proizvodu, znači pijaće vode, tu bih hteo ili želeo da naznačim da nije taj rok najvažniji u dobijanju kvalitetne pijaće vode, znači to je samo završetak izgradnje i ovo tretman pijaće vode ne funkcioniše tako da završimo fabriku drugi dan, neko pritisne jedno dugme i sve funkcioniše. Znači, posle toga dolazi možda isto tako težak rad, a to je probni rad postrojenja. Tamo treba postrojenje da dokaže svoju efikasnost. Ovo postrojenje će da se koristi za snabdevanje pijaće vode jedan deo grada, Radanovca i Palića. Naravno, pošto je ova druga fabrika, Subotica ima već postojeću fabriku, tu dodajemo i sigurnosti. Znači, koristi se kao sigurnost. Imamo dva sistema. Ovde iza mene vidite fazu izgradnje. Ja ne bih o fazama da govorim, ja ću predati reč direktoru investicije, gospodinu Čamba Šanti, da on kaže nekoliko reči kako stoji i u kojoj smo fazi, jer cijela izgradnja je podeljena u dve faze. Da li možete samo da nas podsjetite koji je kapacitet? Kapacitet je 80 litara u sekundi, znači to je 5 puta manje nego postojeća fabrika, jer ona je 400 litara. Gospodine Šuler, ovo je da vas pitam. Rekli ste da nije najvažniji rok. Jel to znači da neće biti ispoštovan rok koji je planiran, to je oktobar 2019. godine? I još jedno pitanje, da nam kažete kakav je sad kvalitet vode koji piju Subotičani, a zahvaljujući ovoj fabrici, šta će biti poboljšano u tom smislu? Prvo pitanje se odnosi na rokove. Znači, pošto je ovo zajam od Evropske banke. Ugovor je potpisan u oktobru, 23. oktobra 2017. Ona iznosi 2 godine, znači 23. oktobra 2019. treba da se završi ovo. Trenutno je. Ali, ovo je zajam, znači to je kredit. Kredit daje Evropska banka. Znači, ako Evropska banka da ili pomera rokove, to znači da onda ćemo pomerati. Postoji zahtev prema Evropskoj banci da se eventualno, pošto dolazi zimski period krajem oktobra, da se zbog tehničkih stvari pomeri rok za eventualno nekoliko meseci, jer za probni rad treba ispiranje mreže, znači i sve to, da eventualno se prolongira nekoliko meseci puštanje u rad. To je to. Ali, hoću da naznačim da Evropska banka je ta koja je dala sredstva preko zajma i treba njihovo odobrenje ili oni u suštini diktiraju. To je isto kao kad uzmete, znate, kredit na kuću, imate otplatu, ne znam, 60 meseci, vi ne možete za 70 ili 80 meseci da otplatite, jer blokirat će vas. Znači, ako je rok 60, onda se to traži. Jedino je banka ta koja može da prolongira uslove. Znate da JKP Vodovod je dobio povećanje cene u suštini od 1. decembra 2018. To povećanje je u suštini ugovorna obaveza koja je bila u ugovoru sa Evropskom bankom, ali za izgradnju gradskog prečistača. U ovom ugovoru sa EBRD bankom nema uslova za korekcije cene. A što se tiče snabdevanja vodom, sam i rekao da jedan deo grada će biti snabdevano, između 10 i 15% će da služi za snabdevanje grada, pošto postojeća fabrika od 400 litara u sekundi teoretski može da zadovolji korisnike Subotice, ali radi se o ogromnom sistemu i udaljenost između dve fabrike je jako velika i zato ova služi kao, u suštini, druga fabrika kao takozvani backup za preostali deo Subotice i Radanovca i Palića. Trenutno, naravno, na Radanovcu i Paliću imamo sirovu vodu, to jest bez tretmana, u kome se nalazi gvožđe, amonijak i arsen koji je preko MDK vrednosti.
Sad, naravno, ovaj ugovor je i zato služio izgradnja fabrike vode, da se Kadanovcu i Paliću uđa tretirana voda. Kako bi trebao da se na taj probni period? Odnosno, kada bi u najoptimalnijim uslovima podopičeni, odnosno, deo grada dobio? Probni rad ili tehnički je od godinu dana od puštanja, ali u praksi to znači da taj period može da bude i mnogo manji. Sve zavisi od toga kad se fabrika sagradi i pusti u rad, koje efekte će da da. Znači, u početku probnog rada i u distributivnom sistemu već će se onda videti koliko vremena treba da bi se u suštini ova voda prihvatila u sistemu. Zvanične javne analize kvaliteta vode vrši laboratorija Zavoda za javno zdravlje, a onog momenta kada kvalitet vode bude prema maksimalno dozvoljenim koncentracijama arsena, gvožđa i amonijaka, Ministarstvo zdravlja će izdati dozvolu za korišćenje ove vode za piće. Znači, onog momenta kada od Ministarstva zdravlja dobijemo saglasnost, tog momenta je postoji, to je jedan od bitnih uslova za puštanje fabrike u pogon. Ukupno ovaj smo taj projekat podelili u dve faze. Prva faza je rezerva i crpna stanica. Rezerva koja je već izdignu iz zemlje je iza nas, on je 2.500 kubnih metara korisnih zapremina će biti, a objekat iza mojih leđa je praktično nadzemni deo koji se vidi crpne stanice. On je kapaciteta 200 litara sekundni i on će biti izgledan za ovu prvu fazu kondicije, što smo spominjali, 80 litara sekundni, odnosno i za onu drugu fazu za koju pravimo ovu zgradu koju još u temeljima sa moje leve strane. To je to što se tiče i njegova dozvola se odnosi na onu drugu fazu. To smo radili zato da bi skratili rokove početka radova baš na terenu i zato ovaj objekat napreduje u odnosu na ovaj drugi koji je podzemni. Koliko će još trebati stručnog i tehničkog kadra na ovom postrojenju? Praktično mi tu ne očekujemo neko povećanje što se tiče stručne radne snage. Uglavnom upravljanje će biti omogućeno sa lokalne, sa ovog lokala, ali praktično mi očekujemo 2-3 ljudi će ovde raditi 8 sati u toku dana, posle podnevno, praznično i nedeljno, to će biti daljinska kontrola i upravljanje. Subotica već skoro 20 godina ima fabriku vode 1. Da li je ova tehnologija koja se ovde primenjuje unapređena ili u skladu sa tehnologijom koja se tamo primenjuje? Tehnologija je jako slična onome. Ne mogu reći da je identična, ali je jako, jako slična. Nećemo primijeniti tehniku gasnog klora koji inače predstavlja opasnosti i za prevoze gasnog klora. Sve su strožiji i strožiji uslovi u našoj zemlji. Oksidacija će se primijeniti putem ozon generatora u ovom slučaju. Sama kvalitet izlazne vode prilikom sastavljanja tenderskih zahteva od strane investitora zajedno sa konsultantskim firmama smo malo smanjili u pogledu arsena. Ta granica je 10 mikrograma, mi smo tražili da izlazna voda bude 17 mikrograma. 17 mikrograma, znači malo manje od mikrograma. Znači malo strožije, a ostali uslovi su identični kao Ne.